Ja im najprej da izrazim zadovoljstvo da je došlo do potpisivanja ovog ugovora, da poželim dobrodošlicu gospođi Mojici Lukančić u Pirot, mada je ona stalno u Pirotu, ali sada i zvanično, i da poželim sreću novom preduzeću da bude uspešno, mnogo uspešnije nego što je sada bilo, da nastavi stazama koje je nekada prvi maj imao. Želim sreću investitoru koji može se kaže da je novi investitor za Pirot, koji nema puno iskustva sa nama, ali nemamo ni mi sa njima. Nadam se da će biti sve u najboljem redu. Istovremeno želim da izrazim zahvalnost ljudima koji su radili na ovom poslu, pre svega ljudima iz AH grupacije i ljudima iz rukovodstva 1. maja. Želim da se zahvalim i sindikatu i radnicima 1. maja, pored brojnih špekulacija, informacija i svega što prati ovako možda investiciju, sve je na kraju dobro završeno. Naravno, ljudima iz Agencije za privatizaciju, posebno gospođi Oliveri Aranđelović, koji su puno napora uložili da dođe do ovog ugovora. Ja mislim da nekad možemo i da pričamo šta je sve predupredilo i šta je sve se dešavalo u toku privatizacije 1. maja. Pre svega mislim na administrativne probleme, od imovine koje smo trebali da upišemo do nekih hipoteka koje su se pojavili od strane banaka koje više ne postoje. Pre 20. dana se pojavila hipoteka Beogradske banke. Dakle, to su sve neke možda u ovom trenutku nevažne stvari, ali u tom trenutku vrlo važne koje su mogle da ugroze sam čin privatizacije, a sigurno su u to vreme usporile. Jer gospođa Lukančić je bila spremna do toku leta, kupi imovinu 1. maja, da u vremenu kada se ide na godišnji odbor se već urade neke investicije i u ovom vremenu bi već počeli ljudi da rade. Sada se to malo dinamički pomera, ali ja se takođe nadam da će biti sve u redu. Verovatno će vas interesovati brojke, ja mislim da su mnogo kompetentni drugi od mene, ali samo da vam napomenem činjenicu da pravno lice 1. maj dalje postoji, da je kupljena imovina od 1. maja u procesu javnog nadmetanja, radi se o halama 1, 2 i 3, gde će se uspostaviti nov način proizvodnje, gde će se u roku od 3 godine zaposliti 1350 ljudi, do kraja ove godine 1100, da je ukupna investicija u infrastrukturu, dakle u opremu, u građevinske objekte, u druge neophodne stvari, planiran u iznosu 11 miliona eura i da je SIEPA podržala ovaj proces kupovine sa 5000 eura po novootvorenom pravnom mestu. Dakle, vrlo važna investicija za opštinu Pirot. Nadam se da će pravno lice 1. maj koje ostaje da postoji završiti drugi deo svog posla, a to je prodaja drugih dela imovine, ostaje trikotaža, ostaje maloprodajna mreža, ostaje još nešto od imovine što je u okviru 1. maja i da će na kraju 1. maj ipak se transformisati uspešno. Treba napomenuti da mi očekujemo vrlo brzo da se sedište firme prebaci u Pirotu, nominalni kupac jeste AH grupacija Mura Inđija, ali se sedište prebaciti već tokom ove ili sledeće nedelje u Pirot i koliko sam ja obavešten, zvaće se AH Mura 1. maj. Tako da će brend 1. maj dalje nastaviti da živi. Što se tiče opštine Pirot, mi smo zadovoljni i stojimo na raspolaganju ne samo AH grupaciji, nego i svim ostalima koji su zainteresovani da sarađuju sa nama. Hvala.